dalje smo u drugom danu i sa nama direktno posle nastupa Zera. Zera, hello! Kako si? Fenomenalno sam, sad posle nastupa mi je još lakše i mnogo sam srećna što je sve bilo onako kako sam ja zamislila, tako da sam super. Hvala ti na pitanju. Jel ti je bilo bolje nego prošle godine? Mnogo. Za ovaj nastup baš večeras sam se mnogo više potrudila nego za prošlu i preprošlu godinu, tako da sam zadovoljna. Imala si fenomenalnu koreografiju, baš si se potrudila. Jesam, hvala puno. Jesi, pa da. Styling ti je fenomenalan. Hvala. Da li je ovo Zera? Da li može da se vidi zekica na majčici? Da li će moći da se kupe te majice? Možda, to ćemo da vidimo uskoro. To nije loša ideja. To nije loša ideja. I kosa ti je strava, šminka ti je strava. Ko je zadužen za styling? Za styling je zadužena Hana, moja stilistkinja Hana, veliki posao za tebe, za šminku, Lukaja, Milice, veliki posao za tebe. Tako da imam fenomenalan tim koji se sad brine o mom izgledu, tako da mnogo sam zadovoljna s tim. Šta za tebe znači Music Week? Ti si sada ovde već kao ozbiljan starosedeoc, jel? Music Week je za mene jedna mnogo velika stvar, ali bez sprdnje, bez ikakvih folivaranja. Meni je to mnogo draga stvar, pošto je publika ogromna i nekako kad dođem na Music Week da nastupam, evo ove godine mi je 3. put na Music Weeku, ja se tu tek tad onako prisetim kao šta sam do sad uspela i mnogo mi bude lepo i mnogo draga i pokušavam uvek da ne plačem. Posle nastupa naravno, jer ja na nastupu ne plačem. Htela sam baš da te pitam da li si ikada zamišljala, kao mala, da ovo može biti tvoja realnost, ovo što se sad sve dešava? Pa kad sam bila mala, moj idol je bila Hannah Montana i uvek sam htela da budem kao ona i sad mi se nekako to ostvarilo, kao da budem pop star kao Hannah Montana, tako da ovo mi je bila od uvek želja i sad se mi je donekle ostvarila i mnogo mi je drago. A gde ti je plava perika onda? Ja se ne krijem, ja sam ja. Ti si egzotična crnka. Tako je. Jel ćeš se usuditi nekada promeniš imidž? Ili si se već ono Ja mnogo menjam moju kosu. Jadna moja kosa koja propada. Možda moja sledeća frizura bude bila na čelavo, ali vidjet ćemo. Jel više voliš TikTok ili Instagram? Sve jedno, volim isto. Podjednako. Ali ti je važno za muzičara da bude angažovan na TikToku? Koliko je TikTok doprineo? Pa ne znam, to se menja sa vremenom, iz vremena u vreme, jel se tako kaže? S vremena na vreme. S vremena na vreme se to menja, tako da ne znam. Valjda je bitno. Kakvi su ti planovi za leto? Ili ćeš odmarati malo pored toga što ćeš nastupati? Za leto radimo punim gasom, nastupam celo leto po celom Balkanu, tako da bit će brz tempo, ali uspećemo. Želim ti puno sreće i da iskidaš ovo leto i posle, ako ne, bar na zimu neki zasluženi odmor. Hvala ti puno, hvala ti. Hvala ti, Zera za STV.